شيء راح يفهم لازم. اي سوتر جيمت، اي سوتر جيمت، اي سوتر جيمت. Na se čaj game čet pasa neka puši kurac samo party s FIFA 22. Tu želiš to Damjan radi nešto? A gle ovo je... Tu je Danilo. Aha, tu si ti, dobro, gde je Damjan? Ne znamo šta vam je loading screen. Bukvalno mi se uči da loading screen sam mi stoji onako. Pa stoji tu mjesto, ne, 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 još tako pjeraš. Jer mi je zalagovalo, ne znam zašto. I meni. Baš. O, jebote. Vidio ga pedera. Evo, opet bih se nešto učitao. Imitirao samog sebe kakad sam učitao paju. Evo, guštava mi se, guštava mi se kreativ. Kuku, čuli ga velik odr. Greota. Nemam pojma iskreno, boli me kurac. Čuti ti je mrču, spadaš se. Fraksa, FIFA 22, grajote. Da joj na mapu, da startam. A, jesi, okej. No delay. No, no delay. Ta ima, ima... Ja neću grappler da koristim, samo sam. Ja ga imam samo eto čist, ali neću ga koristim kao vi sad neki što ga koriste se pinjima H i tako to. Ja sam te pitao što? Pa čiti onda. Hrvati mi je što, wow. Jes, nije se brat vodu, nije čuo za vodu je opet godina. Dakle ti shield? Možda imam 203 shield. 200 shield. A. Pa rekao sam samo ako imam 1 HP, kapiraš? Ima 201 HP. Tam gdje pa. Problem je što je mrak, pa ništa ne vidim. A šarko sam sad boksa, to nema dok je... On letio, on letio da mi radi thunder pump i on kad je točno kad je da taka zemlja ga boksa. Moguće, moguće, da se raspadaš. Dobar aim je ovako.
Čakaj sekund, ali fajtamo. Sad čekaj, ja se fajtam sa Damjanom. Ne, imao sam 1 HP. A ja ne znam, nekako mi je čudno da igram na ovima. To čeka sad to. Ima sam 4 HP, ja sam imao. Ja sam bio najbolji na ovom. Svaka ga prečeruje. Kako bi čudilo da igra sam na ovoj mapi? Naviko sam na delay. Danilo. A ko si ti? Co? Čudno mi je da sam naviko na delay pa. Kako možete da naviknete na delay, nije mi jesu? Tako je, pošak bed. Bah, bukvam. Omašio sam ga, ne vjerujem. Šverte nego. Maša, kao sam retake sad uradio, bro. Kidar od gore. Sam ja. Ne. Co? Kaži. Aj, zaprati me na YouTube i lajkaj live. Olico. Oči, oči, samo trenutak, fajta se sve mirom. Kod nam ih znači. Drugi laj. Aj, nemojte da me pucate, samo ovaj, da zabratim da mi. Neće, pukne pump, samo da znaš. Aj, kaži kako se zoveš. Damjan. Sve malim Damjan Milacic. Damjan. Milacic. Ček, ne čujem te od ovih, Damjan. Milacic. Mila... Mi je tak drugi live, ima nisam... Damjan Milacić. Da. Nisi mi izašao, ali da. A idi na... Idi na... Pa da, pa na šta si ti mene htio da gledaš? Jel spojeno? Uđi. Aaaaaaa. Trepavica. O,
What the fuck, koliko mi hoću, koliko mi hoću, ja ne mogu da puknem na 300 ping. Sad to nije moje, ne da pa. What the fuck, MT mrtvi. Co? Kaži. Imaš, poslao sam ti na notifikaciju. Evo ga, Damjan, ovo kao D, naranđasto. Da. Eto, zapratio sam te. Hvala. Što si me pukao? Ja nisam. Znam. A šta si judo ili da? Ajde sad reci. Znači jesi. Ili ima nek dugme za resetanje, molim vas? Ovo je, ja pošto buildam na gore, vidim zid od nekoga. Na to što je to. A, već kad doćemo ovako. Aje, idi back to camp da igramo BK, ne mogu. Ajde, 2v2 da igramo, očito. Ajde, ja i Emir, ja i Emir na tebe i Damjana. Može. Pa Danilu, pa rekao sam Emiri, ja? Pa dobro, hoćeš za mjene. Mene odgovara, mene sve jedno. Pogledat ćete, možemo i one, zna li ko kako se zove? Ljudi, zna li ko kako se zove ona mapa? Kao imali kod ko? Ono što možeš da biraš, uđeš high da ideš ili low ground. Da uđeš kao u rift i onda... Kao treba da uđeš u rift i onda kao da biraš. A glupo mi je zato što ono brate, uđem ti u boks i sve to. I ne vidim te, bukvalno te ne vidim. Zbog ovog mraša. Neće da mi builda, ljudi neće da mi builda kako mi je koči. Ajde back to hubajte. Ajde back to hubajte. Čekaj, ale. Ja isto li vam sad sekam.